Dobar dan još jednom iz Berlina, ovde dan pred početak Legend Stage-a. Ako ste pratili, naši momci su uspeli da se kvalifikuju i sada nam se pridružuju još neki naši ljudi kao što su Nikola Kovač, Janko Ponović i Aleksandar Trifunović. Svi su ovde stacionirani iza mene u hotelu NH. Naši momci iz Krezije su takođe tu, ne samo da su tu smešteni, već su im tu i sobe za vežbanje, pa idemo unutra da vidimo kako sve to izgleda. Još jedan novi dan u Berlinu, više nisam siguran koji je dan po redu, ali znam da je dan pred Legend Stage koji počinje sutradan. Samo ovde Nemanja Kovač ili ti Hunter. Čeka nas Legend Stage sada, imali smo koliko, dva dana odmora? Juče smo imali cijeli dan slobodan da odmorimo, da malo iskuliramo od Huntera i svega i danas se već pripremamo za meč protiv Liquida. Možda nismo imali baš najviše sreće u izlačenju, ali možda je ovako i najbolje da vidimo na čemu smo i da vidimo kako ćemo da počnemo protiv najbolje ekipe na svijetu. Da, eto, samo za one koji možda nisu videli, dobili smo taj 15. seed, što znači da ćemo u prvom kolu igrati protiv Liquida, ali mislim, protiv najboljih se mora igrati, možda baš najbolje na početku. Pa ja mislim tako da je najbolje na početku, bolje nego posle. Prvi meč, best of 1, sve je moguće, oni dugo nisu igrali taj oficijalni meč, mi smo već odigrali par njih, odigrali smo i minor prije mjesec dana, odigrali smo evo sada i kvalifikacije za major, pripremili smo se, znamo šta su naše prednosti, šta su naše mane, pokušat ćemo da njihove mane pronađemo. Naravno svaka ekipa ima mane, tako i oni možda malo manje nego ostale ekipe, ali potrudit ćemo se da te mane iskoristimo i da probamo da igramo našu igru, da pobijedimo taj meč. Kao što si rekao, danas je dan pripreme za sutra, pa eto čisto ukratko, sad si, bili smo malo pre u prat sobi koja je tu blizu, botovi su tu, onda ide prat, kako se sprema za najbolju ekipu na svetu? Pa prvo, prije svega volim da ih pogledam, da vidim šta rade, koje mape mogu da očekujem, koje ćemo mape igrati. Priprema naravno individualna, to je deathmatch plus botovi, imat ćemo sada prat protiv nekih ekipa, otprilike mape koje očekujemo da malo još ponovimo te neke stvari, da vidimo šta je najbolje da se radi, to ćemo danas da provježbamo i nadam se da ćemo sutra da budemo spremni za taj meč. Za kraj, priprema uskoro počinje, pracevi, hoćemo da budemo dovoljno bezobrazni da predvidimo neki rezultat, ili nisi u tom fazonu? Pa nisam u tom fazonu iskreno, ali mislim da će bude stvarno teško, bitno nam je da počnemo dobro, da ne počnemo kao protiv Greyhounda prvi meč u kvalifikacijama za Legend Stage. Mislim da je početak protiv njih mnogo bitan, da ih oni su puni samopouzdanja jer znate da su već osvojili 5 turnira vezano zajedno i prepuni su samopouzdanja ako im dozvolimo u početku da igraju njihovu igru i to mislim da neće biti dobro po nas, ali ako mi budemo igrali našu igru i ne dozvolimo im da se oni raspucavaju protiv nas, mislim da imamo šansu, ali 16-12 za nas, ajde, neka bude tako. Dobro, neka bude tako, vidjet ćemo sutra. To je bilo to, Relog Media, Vukan Svojić iz Berlina za vas.